Nedavno su u javnosti izašli izuzetno uznemirujući podaci o tome šta je otkrio izveštaj Rio Tinta. Izveštaj koji je objavio Rio Tinto oslikava kulturu maltretiranja, uznemiravanja i rasizma u globalnom rudarskom gigantu, uključujući 21 pritužbu o silovanju ili pokušaju silovanja ili seksualnog napada u posljednjih 5 godina, preneo je Reuters. Skoro polovina svih zaposlenih koji su odgovarali na eksternu reviziju kulture na radnom mestu, a koju je naručio sam Rio Tinto, reklo je da su bili maltretirani, a da je rasizam uobičajen u brojnim oblastima. Izvršni direktor Rio Tinta Jakob Stausholm rekao je da su rezultati uznemirujući i da će kompanija primeniti svih 26 preporuka iz izveštaja bivše australijske komesarke za polnu diskriminaciju Elizabeth Broderick. Meni je to dvostruko otvorilo oči, rekao je. Nisam shvatio koliko maltretiranja postoji u kompaniji, a drugo da je prilično sistemsko. To je izuzetno uznemiravajuće, rekao je Stausholm za Reuters. Rio Tinto je pokrenuo revizije u martu prošle godine, nedugo nakon što je Stausholm preuzeo čelnu funkciju u svetlu široko rasprostranjene reakcije protiv kompanije, a nakon što je uništila 46.000 godina stare pećine u klisuri Yukon kako bi proširila rudnik gvožđa. Više od 10.000 zaposlenih, skoro četvrtina od 45.000, podelilo je iskustva i stavove za studiju. Izveštaj je otkrio da je skoro 30% žena i oko 7% muškaraca iskusilo seksualno uznemiravanje na poslu, a 21 je prijavila silovanje ili pokušaj silovanja. Rasizam je bio značajan izazov za zaposlene na mnogim lokacijama. S obzirom na to da skoro polovina radne snage prijavljuje maltretiranje, jasno je da su oni izneverili radnike tokom dužeg vremenskog perioda i da moraju da urade mnogo više da spreče uznemiravanje i maltretiranje na radnom mestu, rekao je sekretar sindikata Owen Whittle, prenosi Sputnik.